O, moramo kreftat martini. O, čekaj, ćemo se sad napiti. Znači, krefta martini treba će nam samo jedan limun. Opa, limun. Život ti da limun, a ti napraviš martini. Znači, šta sad? Uzmem i popijem. Ja sam se već napio, tak da... Ok, živi smo. Dobro je. Na otoku smo! Na pustom otoku smo. Šta ovdje tu sve ima oko nas? Evo naš laptop! Čekaj da pošaljem svoj biznis mail. Enter! O, dobro je. Ok, poslali smo naš biznis mail. Znači, kada ste na pustom otoku, prvo što trebate pogledati je oko sebe i vidjeti imate li ikakve onak šanse preživjeti. Nemam!